Već pozdrav svima i dobrodošli na kanal Trustplays, ljudi moji. Danas imam za vas jedno pitanje, molim vas recite mi, da li je i vama tokom cijelog dana i cijele noći previše vrućine ili sam ja jedini lik? Molim vas recite mi, želim da znam, ovo je zaista nepodnošljivo. Ne znam šta da radim, ljudi moji, toliko je vruće da sam čak kupio i pištolj na vodu i spreman sam da ubijem nekog tamo džep killera ako mi bude prišao. Ljudi moji, da li možda hoćete da iskoristimo ovaj pištolj, da sačekamo Jeffa ubicu i da ga poprskamo, ba. Ali to sada ne je bitno, međutim, pre nego da se bacimo na video, recite mi da li vam je poznata ova prostorija ili nije. Utra se, kakva je to prostorija? Ah, setili smo se, napišite u komentaru i dobijete srce. A danas, ljudi moji, kao što vidite po naslovu, imamo u planu da našeg dragog prijatelja Jeffa izvedemo iz kuće jer mu je verovatno previše toplo. Ljudi moji, zamislite da ste vi Jeff Killer kome je previše vruće. Ako je nama ljudima, pravim ljudima, previše toplo tokom leta, možemo da idemo na bazen, na more, na reku, na jezero, neko čak i u močvaru, ali zamislite vi da Jeff Killer nikada ne izlazi iz kuće. I zamislite kako dolazi Jeff Killer pored vas, stavlja peškir, suncobran i kremom za sunčenje maže svoje veliko dlakavo masno telo, pa to bi bilo odvratno. Zbog toga Jeff ubica nikada ne napušta kuću, ali ja, Ultrasplays, ću biti njegov najbolji prijatelj danas. Ultrase, zašto bi to radio? Videli smo naslov klipa, ti si kupio bazen za Jeff ubicu, ljudi moji, polako. Polako, ljudi moji. Radi se o tome da ćemo mi da probamo da postanemo prijatelji sa Jeff Killerom, da mu kucamo, da mu zvonimo i da ga probudimo. Inače, ljudi moji, upravo je 8:30 ujutru, ustali smo jako rano i ovo je prvi video sa Jeff Killerom po danu, tako da ostavite obavezno like, subscribe, jer smo pripremili jedan neverovatan letnji serijal, tako da ako hoćete čujete i vidite više, ostavite like, subscribe. Ajde se mi vratimo na priču, koji je plan, ljudi moji? Idemo kod Jeffa, kucamo, zvonimo, penjemo se, šta god, samo da ta životinja... Ljudi, previše se znojim, ovo vreme je nepodnošljivo. Sve u svemu, ljudi moji. Kada Jeff bude izašao, ja ću da se ponudim da budem njegov partner i prijatelj. Reći ću mu, Jeff, ja ću ti pomognem. Kupit ćemo bazen samo za tebi, on će biti verovatno presrećen. Reći ću ultra sebe, ti si tako dobar prijatelj. Nemam pojma šta će reći, lopam gluposti, ali nagađam. Sve u svemu, ako Jeff ubica bude pristao na moj plan i moju ideju, šta ćemo raditi, ljudi moji? Naći ćemo na internetu na oglasima najgori bazen ikada, neki polovan bazen, deformisan, izbušen, prljav, nikada pran u životu. Donećemo ga ovde i probat ćemo da ga što više uništimo. Zapravo, moći će njemu da se bilo oko kupali, će biti jako prljava. Imaće tu biljaka, trave, raznih buba i tako dalje. Sve u svemu napravit ćemo jako gadan bazen i natirat ćemo Jeffa Blicu da se kupa u njemu. Tako da, to je to. Pa ja sam sve rekao, ako niste, ostavite like, subscribe. Mi idemo kod Jeff Killera i to je to. Tako da, ljudi, u suštini čuli ste moj savršeni plan. Sada ćemo da lupamo Jeff Killeru i da mu zvonimo i da mu se penjemo na prozor ko treba, zato što je rano ujutru, upravo ja mislim 8 ujutru i već je krenulo da bude velika vrućina i mi se previše znojimo, a vjerovatno se znoji Jeff Killer jer bukvalno ne izlazi iz kuće, niti ima klimu, niti ima ventilator, ne znamo da li ima vodu i znamo da se nikada nije kupao. Tako da, ljudi moji, vreme da vidimo da li je tu naš prijatelj Jeff Killer. Tako da... Jeff! Jeff, dobro jutro! Kako si spavao? Jeff, ne sledi moj kulira. Jeff! Debeli! Vidjet ćemo na prozoru, Mašo, priđi. Ok, ljudi, prozor je otvoren, kao što možete da vidite. Daj mi Mašo kameru. Uff, ok. Penjimo se kod našeg dragog Jeffa. Jeff, Jeff, da li si unutra možda, Jeff? Ok, ljudi, Jeff ubica očigledno nije tu. Mislim, verovatno jeste, ali ili spava, ili jede neki paco, ili je umro od vrućine, znači nema ga na prozoru. Zaključeno su mu vrata, kao i uvek. O! Šta? Jeff?
Jeff? O, o, Jeff? Maša, čuješ šta? Da. Ljudi, sad ćemo da možemo... Jeff! Prijatelju, odnosno neprijatelju. Još spavam ko. Jeff, dobro jutro. Utro se ti si? Da, Jeff. Dobro jutro, utras. Zašto mi kažeš dobro jutro? Kao sam mi neki prijatelji sadište, a? Što si me probudio ovako rano? Pa imam za tebe par pitanja, Jeff. Da li ti je vrućina koja zvuče? Ne, pusti me da spavam njus. Ne, Jeff, imam dobro pitanje. Iskoristio sam ovo vreme da ti pitam nešto jako zanimljivo. Da li pitaš? Da te pitam, Jeff, tako je. Reci mi, da li ti je vrućina i kako si spavao noćas? U, da li ja to sanjam ili to... Možda se nisam probudio. Ne, Jeff, ovog puta smo prijatelji, nema tuč, nema ničega. Mislim, ja bi tebe prebio da se radole, ali imam s tebi neko drugo pitanje. Koliko je sati, čoveče? Pa, otprilike je 8 ujutru. Mislim sam da si mrtav, pa sam ti zvonio i kucao da... Pa zašto tako rano si me probudio? Pa, zbog velike vrućine, Jeff, niko ne može da spava. Sam si? Da, uvijek sam sam, Jeff, znam da znaš da je ispod tebe. A Maša gdje je? Maša je unutra, kod ventilatora, Jeff, jako je vruće. Kakav se to pas čuje? Ne znam, Jeff, neki psi su došli, ali to sada nije bitno. Jeff, imam s tebi jedno pitanje, da li ti je vrućina? Šta je sad bilo? Neka zamka za mene? Ne, Jeff, nema zamke, to smo samo ti i ja i ovo veliko sunce. Da nisi zvao policajce neke? Ne? Jeff, nema nikakvih policajca. Imam samo jedno pitanje, Jeff, ja sam hteo... A ja sam mislio da si mi donio doručak neke nešto. Pa, Jeff, imaš nekih pacova, ja mislim, gore kod tebe na tavanu. Pacove da jede, Jeff. Da li si jao pacove, Jeff, prizni nam. Ne bih priznao tako nešto. Okej. Jeff, moje glavno pitanje će biti, da li ti hoćeš da ja ti napravimo najveću senzaciju ikada, da ja ti budemo pravi partneri da snijemo zajedno klipove? A o čemu se radi? Pa, Jeff, pretpostavljam da se nikad nisi kupao u bazenu, da li bih hteo da se po prvi put okupaš u jednom bazenu? Jao, bazeni! Da li voliš bazene, Jeff? Pa ja to volim, a gde ima bazen? Pa, još uvek nigda, Jeff, ali ako hoćeš, naći ću za tebe najbolji bazen u gradu, kupit ću ga i bit ću u našem dvorištu za mene i tebe, Jeff. Ali ja se još nikada nisam kupao. Pa, zato ti kažem da je to ide na prilika da ti pomognem i da ti se odužim što si tako dobar prijatelj i napravit ću ti najbolji bazen na svetu, Jeff. Šta misliš o tome? Da se neću možda udaviti. Ma, Jeff, nemoj se brineš, imat ćemo čak i spasioca ako je potrebno. Da li je dubok bazen tu? Pa, da li hoćeš neki dubok bazen ili neki plitak, Jeff? Mislim, da li znaš da plivaš? A Jeff, nikada nije plivao, Jeff. Jeff, ovdje imamo puno ideja za naše klipove, učit ćemo te da plivaš i uživat ćeš ovako lepom danu u bazenu. Ja volim bazene, a gdje ću se kupati, gdje je taj bazen? Bitno je, Jeff, da si ti pristao, ja ću da nađem i bazen i sve. Kada se sutra ujutro budeš probudio, vidit ćeš najlepši bazen ispred tvoje kuće. A ja ću se okupati, znači. Da, Jeff, s tima ćemo video da ćeš biti prvi put na bazenu. I neću više smrdeti. Neće, Jeff, obećavam ti da nećeš. Pa to nije loša ideja. Pa, Jeff, ja mislim... Da se okupa jedno. Jeff, to je savršena ideja. Kao što vidiš, Jeff, ja sam ceo prekriven znojem. Ljudi, evo sam inače ja, evo ga Jeff Killer, mi uvek... Probudio me rano. Mi uvek ovako ljudi komuniciramo jer ne pušta me gore da uđem u svoju kuću. Zato što je lopov, zar ne, Jeff? Ne, ovo je moja kuća. Da. Kad budemo uzeli bazen, on će da mi izbaci da kaže to je moj bazen. Ali nema veze, Jeff. Sve o svemu pripremit ću ti najbolji bazen ikada. Da li je to okej, Jeff? Može, želim da se okupam jedno. Okej, Jeff. Možeš da imaš svoj doručak. Šta ćeš jesti, iskreno mi reci, Jeff? Kuvana jaja, Jeff. Tri jaja ispržiš. Tri jaja će da ispržiš. Okej, Jeff, reci mi kada hoćeš da se kupaš u bazenu? Sutra, okej? Što pre, to bolje, ti mi javi. Okej, Jeff, ja ću da nađem čoveka, kupit ću bazen i kupat ćemo se, Jeff, učit ću te neke trikove u bazenu. Dogovoreno. Znači, Jeff, imamo dogovor, sutra si rezervisan za kupanje u bazenu, zar ne? U redu, vidimo se sutra. Okej, Jeff, vidimo se, Jeff, pozdrav. Pozdrav, ljudi. Okej, Jeff, odlazi. I zatvara prozor, oh my god. Okej, ljudi moji, Jeff je pristao. Nisam ovo očekivao, ali Jeff očigledno hoće da mi budemo poslovni partneri ili ti prijatelji za sutrašnje video. Tako da, vidjet ćete šta sam smislio, vidjet ćete ljudi moji šta sam smislio, Jeff je otišao i vreme da čujete šta sam ja to isplanirao. Okej, ljudi moji, sve ste vidjeli, Jeff ubica se javio, izašao je na poziv i obavili smo neku malo dužu konverzaciju, čak 5-6 minuta.
I Jeff Ubica je pristao, ljudi, bio je skroz zbunjen, kao što ste videli, bio u fazonu šta ultrose, ja i ti prijatelji i pravimo zajedno bazen, ljudi moji. Tako da, ljudi moji, upravo uzimam svoj telefon, idem na neki sajt sa oglasima i naći ćemo Jeff Ubici u Google, najgori bazen na svetu. Susvemo i nama, ljudi moji, vruće, mi možemo da odemo i na more kao što hoćemo i snimat ćemo neke vlogove ako želite i možemo čak i da neki bazen kupimo i da odemo na bazen bilo gde, a Jeff Ubica je zatvoren u svojoj kući, verovatno bez ventilatora. Tako da, ljudi moji, sa svemu, neću mnogo da vas smaram, čim nađemo neki bazen, javit ćemo vam se i to je to. Okej, ljudi moji, posle bukvalno 5 minuta traženja, našli smo, ja mislim, možda i najgori bazen ikada za Jeff Ubicu, tako da idemo po njega i vidimo se čim se vratimo. Ljudi moji, Ultras Place je upravo najtužniji lik na svetu. Snimali smo vam apsolutno sve kako idemo do automobila, kako odlazimo kod čoveka, uzimamo bazen, kako punimo bazen i pravimo njega močvaru. I pogodite šta, ljudi moji. I ništa se nije snimilo, tako da, ljudi moji, ja sam upravo mnogo tužan, iako sam depresivan, imali smo oko pola sata materijala i sve nestalo za sekund, tako da ostavite like ako hoćete da opet budem srećen jer upravo sam jako tužan, ali ljudi moji, šta se desilo i šta imamo, Mašo, snimi za 3, 2, 1, sad! Ljudi moji, kao što vidite, ovo je bukvalno najodvratniji bazen na svetu. Kao što vidite, bukvalno je deformisan i odvratan, ima puno lišća i svačega, nije lepo. Čak je i izbušen i jako je deformisan, ljudi moji, čak smo ubacili i jednu smrdljivu čarapu. Ako se dobro zagledate, vidjet ćete puno buba i ostalih stvari. Također smo bacili jednog skakavca koji zaista ne znam gde, ali ovo je ubedljivo najprljaviji bazen na svijetu. Dok sa druge strane imamo jedan mali bazen za bebe gdje ćemo se kupati ja i Maša Place, tako da hoće biti bazen za Jeff Killera koji smo deformisali, skakali smo po njemu, malo smo ga izbušili i to je to. A za nas smo ljudi kupili neki najobičniji bazen do 10 eura da se čisto malo zezamo ovdje u klipu. Sve o svemu, ljudi, ovo će biti kraj videa, ovo je jedan kraći video. Iz čistog razloga, zato što hoću da ispuštujemo Delija vlog, tako da ostavite like i subscribe ako niste. I recite mi, ljudi moji, da li želite da već od sutra započnemo videe sa Jeff Ubicom u bazenima? Imamo previše ideja, ljudi moji. Tako da, eto, krivo mi je što nismo snimili mnogo toga. Jeff izašao na prozor, Jeff je pristao i ako vi budete hteli, ostavite 15.000 lajkova i od sutra kreću videi sa Jeff Ubicom u bazenu, definitivno najsmešniji videi gdje ćemo da bukvalno radimo sve i svašta sa Jeffom i obećam da ćete se svi smijeti, tako ljudi moji, ostavite 15.000 lajkova i taj video izlazi odmah sutra, pokazat ćemo, ljudi moji, za kraj još jedan put ove bazene, kao što vidite, ovaj je skroz deformisan, ovaj je apsolutno deformisan i to će biti za Jeff Killera, jako je prljav, ljudi moji, vjerujte mi, ima puno svačega, mislim, vidite ovo, ko bi se ovdje kupao, ljudi moji, a ovo je neka kao normalnija varijanta za mene i Mašu Place, tako da, eto, bit će, ljudi moji, zanimljivo. Tako, ljudi moji, to je to, ako ste uživali, ostavite like, subscribe, mislim, nakon vrlom klipu i pozdrav!